Nije te došlo, nije te da dođe da me izvede iz bolnice. Zbog čega? Ti rekao razlog? Pa nije, kao rekao, mama su išla u šumu za drva. Ali ja znam da je on, znam se sve što se dešavalo, da je imao drugu. U to vreme? Da. Imao je drugu od marta, meseca. Zabavljao se s njom. Ne znam. Si mu sve oprostila? Pa jes. Nisi vidio ni ženu, ni dete mesec dana? Ne, nisam. Znači, jednostavno, jer me je, oni su, znači, jednostavno, nisu htjeli da ja budem više tamo. I ja sam onda, tom prilikom otišao, kupio neku mečku, znači, baš finu, neko, ono, znaš. Otišao tamo da, ona, da vidi malo. Par puta sam bio tamo, čisto ono, jednostavno, da se nešto organizuje stavi. I onda jednom prilikom meni je, starac rekao da, ja sam došao negdje kasno, oko 11 sati, 10 sati, ne znam i sam. On mi je rekao da su posete završene. Znači, mene to baš pogodilo. Znači, poseta. Gde se dolazi u posetu? U posetu se dolazi kod bolesnika. Znači, ja sam došao... Čekaj, 11 i 12 u podne ili... Uveče, znači, posle posla. Znači, ja stvarno... Pa on je došao da vidi Aleksandru, ona je imala mesec dana. Ne, 20 dana. Tako 20 dana, mogu se da setim baš tačno, 20 dana, došao je prvi put da je vidi, kupio mečku. Došao je tad, ovako pre nije dolazio uopšte, niti je zvao, niti ništa, dok ja nisam njega pozvala da dođe da je vidi. Samo da vidi nju, ne mora zbog mene. I on je došao, sedeli smo tu, pričali, ja sam ga molila... Ja bih volela da se vratimo, dete, to, ono će da ispašta sutra. No, ne znam, nemoj da se vraća, sedi tu kod tvojih, tu vamo namo. Kao je video, plako je. Ne znam da li je to stvarno plako ili kao. Mada mu tad više ništa nisam verovala. Sve sam znala, bio sa tom iz Jagodine. Ne znam, bilo, ne znam koliko, možda su i dane zajedno, otko znam. Tata, dođite da vas pitam nešto. Ja sam malo promukla, zato molim vas, nemojte da ponavljam više puta. Zašto mladoženje ne sme da uđe ovdje? Šta se dešava? Dobro, imali smo neki problem ranije, ali tako to smo rešili. Pa smo rešili, smemo da ga uvedemo. Možete slobodno što. Ako dođe, neće biti... Neće. Zato što mi je rekao malo pre. Šta? Da je prošli put došao, potišao kombijem, ali plavim. Da se sada pa vraća dobro, isto kombijem. Pa dobro, sad je bilo to, sad je promenilo se situacija. Nije mi da stvarno bila milicija u kući. Bilo je tako, sve se to odigralo, ali sad je... A, bilo. Tako. Kako ste vi rešili? Meni je interesa, kako ste vi to rešili sa zajedno? Ko je popustio na kraju? Pa i jedan i drugi. Moralo? Pa, da je, zbog čerke smo morali. Ali ako ne bi. Ste ga vi dobro preslušali? Gde je bio, šta je radio? Sve. Je li sad dobar? Za sad je dobar, vidjet ćemo. Za sad se vlada. Vidjet ćemo kasnije. Prekontrolisat ćemo ga, pa ćemo ga propustiti od krušake. Ponovo krušake moraš izgledati. Dobro, ajde da ga pozovemo pa da sednemo svi zajedno ovdje da popričamo. Može? Može, možda. Čudiješ pomože? Ajde, čekamo te ovdje. Posle koliko vremena ste počeli da živite zajedno? Kada je ona došla ovdje kod tebe sa bebom? Ne znam, možda nekih 3 mjeseca, posle nekih 3-4 mjeseca, tako. Znači, jedno prije uvijek se na tom srati oko njih napravio problem neki, tako nije. Napravio si problem? Pa između ostalo. Šta si radio? Pa njen otac me jednostavno nije htio da pusti da ja dete, znači, vidim šta je već i kako je. Ja sam htio da uđem, on mi nije dao, znači, tu smo se malo, znači, kako da kada... Tuko si se? Ne, nismo se kako pogurali, tako nešto. Pogurali? Varijanta, znači, blaža varijanta. Ja nisam dao da uđem u kuću i onda je došlo do toga i on je posle, da li sad on... Možda popio neku, šta se desilo, uglavnom došli do konflikta i tu vam udario mene, ja sam njega, tu sam se pobili i to se sve desilo. Tu mi je razbio neki prozor na dnevnoj sobi, oštetio nešto, ali to se sve popravilo. Šta se desilo te večeri kada je došlo do frke i kada su se vaš suprug i Aleksandar posvađali i potukli? Ne, nisam ja bila tu, ja sam radila, ne znam ništa o tome. A se desilo se posle toga posvađate u vezi sa bilo čim? Ja i Bojana se, između bilo oko, znači, posla, neke organizacije, nikad nismo posvađali, znači, samo oko toga što je ona previše ljubovna, znači, to je strašno. Ne veruješ mu i dalje? Pa ne verujemo. Nemam poverenja njega. Jasno, on je dobar, ima dobro duše, sve hoćeš da ti učini. Tako idemo do grada, zezamo se to sve. Ali našto nemam poverenju neka.
Njemu je rođen 25. augusta, ja sam htjela da dođem na rođendan. On je rekao, nemoj da dolaziš, imaš da se iznenadiš kad budeš videla nekog. Znači, ja sam odmah tu posumljala da, znači, da ima nešto. Ili neću da budem kući kad budeš došla. Meni je bilo krivo, ništa. Ja sam mu dala poklon. Rekla sam, srećan ti rođendan unapred. Ništa, nisam ni dolazila, ništa, ne znam. Zašto je nisi primio na rođendan kad je htjela da dođe da ti donese poklon? Pa zašto? Na rođendan? Mm-hmm. Pa treba da ne budem tu, znam. Ali kako onda da ne budeš na svom rođendan? Pa samo, zar čovjek mora da bude fiksan, znači, o, na svom rođendanu, znači da bude kući isključivo. Znači, čovjek na rođendanu može biti i u Beogradu, može biti bilo gde. Ili u Jagodini. Pa dobro, može biti svuda. Aha. Si imao devojku to vreme? U to vreme, ne, nisam. Bilo je to neko društvo i bila je ta iz Jagodine. On je bilo tu u tri večeri, spremila mu tortu i sve. Sve si mu to oprostila? Pa sve. Sve moraš da budeš uporan, samo to. A imao si paralelnu vezu kada je ona bila u drugom stanju, pa kad se porodila, imao si neku devojku. Mislim, Bojana zna za to. Pa dobro, ona to zna, znači da je to devojka, znači ne znam ni sam kako da se to navede, znači. Pa imao si nekog pored. Imao sam devojku ovaj prije nego što sam se oženio. Dobro, nisi se ni još oženio, nego kada da. Si bio u vezi sa Bojanom i kada je ostala u drugom stanju i kada se porodila, imao si vezu. Zbog koje nisi hteo da je primiš nazad jedno vreme, pa si se dvoumio, razmišljao. Ne, nisam ja hteo da primim vezu nazad, znači ja, kako sam se ja dvoumio. Ne znam šta je ona rekla, ali ona je mogla da dođe u svakom trenutku. Zašto vam je sin sad rekao da o Jagodinki ne pričate ništa? To bila neka afera? Pa afera bila, ja sam se razbolela zbog nje, on je doveo nju, a dete tamo trudna, treba se porodi mlada. Ja sam od zošta dobila alergiju i 10 dana zaglavila u bolnici i pobegla od Rajka, od muža. Evo, samo ti pitam ovako, ti mi konkretno odgovori se da ili ne. Jesi imao devojku u periodu kada se Bojana tek porodila i dok je bila kod svojih, dok niste bili zajedno? Pa dobro, neka devojka je bila, znači čisto je ona drugarica. Nisam znao, i u tom trenutku nisam znao koga će da oženi baš. Uh-huh. Jeste bila snajka ova Bojana koju ja volim puno. I ona je dobro dete, ali sam bila i ona, ja sam s njom bio lepo. A se to desilo nekada da ti udariš Bojanu zbog nečega? Ne, znači ne. Bojana zna, znači da mene dovede do te, znači svaka žena vjerojatno ono zna čoveka da dovede do te mere, znači ne da pukne, znači jednostavno da iskoči iz kože, znači. Mislim, ne znam ni sam, najbolje bi to, ne mogu da rešim ništa sa tim, znači... Ali nikada nisi udario, nikada je šamar nisi udario? Ne znam, možda jednom priliku nešto sam, ne mogu da se setim, znači... Ali to je bilo, znači, opet ono... Teže je čoveku kada udari šamar nego ženi, znači žena je to preživao, a čovjek to onako teže podnese, bar meni. A kako biste reagovali da čujete da je, recimo, muž udario? Pa ja sam zbog tih razloga i zbog toga i došao do tih konflikta između mene i njega. El je udario nekad Aleksandra? Pa udario, normalno, sve se to dešava. Se sad on kaže da ona kriva sad. Nisam bio ja tu da vidim da ja kriva, ali nije. Ti ćeš me, iznervirat ćeš me, znači ja ću da udarim šamar, meni će to biti žao posao, ali ono. Neću više ništa te pitam. Ajde, dosta za danas da ne znači, kreneš šamar, što je sigurno, sigurno. Da li si ti hteo da se ženiš ili ne? Da li sam hteo da se ženim? Kako to je to pitanje. Znači, da li sam hteo? Pa, hteo sam. Možda nekih 10 godina. Znači. Kako se osjećaš kao mlada? Lepo. Češ nositi burmu? Osjeću. E, žulja burma? Burmu neće nositi, to je ono sigurno. Znači. Pa veruj mi, imam utisak kad stavljam ruku u džep kao da imam neku šelnu ili nešto tog tipa na ruci. Hoćeš nositi jaca burmu? Pa ja se nadam da hoće. Jesi ikada rekao da je voliš? Znate kako, reči su, mogu biti prazne. Znači, pogled, neke stvari mogu da kažu više od reči, tako da ono. Jel ti rekao nekada da te voli? Nije. On to neće da kaže. A da li svojim postupcima pokazuje da te voli? To što znam, ja mislim da. Smo rekli čao svim ostalim ženama. Da, rekao sam.